Interesovanje za vakcinu raste iz dana u dan. Na preko 400 punktova širom Srbije danas je nastavljena vakcinacija, a državni sekretar Mirsad Đerle kaže da će biti otvoreni novi punktovi. Počinje revakcinacija i uvek razmišljamo korak napred. Pored punktova koje ćemo otvoriti van zdravstvenih ustanova, otvorit ćemo punktove i u zdravstvenim ustanovama. To su klinički centri, kliničko-bolnički centri, zdravstveni centri, opšte bolnice. Želimo da pojačamo kapacitet i radimo na poboljšanju organizacije, sprovođenje imunizacije, dodao je Đerlek. Ističe da je cilj da se vakciniše što veći broj ljudi u što kraćem vremenskom periodu i dodaje da smo vrlo blizu da završimo prvu fazu imunizacije. Epidemiolog dr. Predrag Kon kaže da je potrebno vakcinisati oko 1,5 miliona ljudi pa da možemo da kažemo da ovakvi talasi epidemije ne mogu da nam se ponavljaju. Naveo je da je i dalje obavezno nošenje maske u zatvorenom prostoru, a da će se to promeniti kada virus više ne bude u cirkulaciji. Imunolog Srđan Janković podseća građane da su sve tri vakcine koje su registrovane u Srbiji podjednako bezbedne i da imaju približno podjednaku efikasnost. Ocenio je da pandemija može biti zaustavljena samo globalnom imunizacijom.